Dragi naši, dobro jutro. Dobro jutro. Malo na sunce. Lijep je dan. Lijep je dan. Mi smo krenuli prema Gorici. Da. Idemo prema Kvatriću sad na autobus. Tako je. I onda ćemo u 10.11. kad je rekao i ovaj. Jeste, u 11. U 11 ćemo imamo gosta. Jeste. Sad još nećemo ništa, nećemo tek u Velike Gorice ćemo vam dojaviti. Da, ko je s nama i šta ćemo raditi. Da. Eto, ja ću vam malo samo odokriti da je drugi gost u našem kanalu, a dalje ćeš čkomati. I šta drugo reći, eto. Tako da, mi smo sad krenuli i tako razmišljam, možda posjetimo jednu trgovinu sa printerima, pogledati. Možda nekakve printerčiće za naše reklamiranje i šta drugo reći, eto. Da. Uglavnom danas je, hvala Bogu, lijep dan. Da. I za da je od jutra bio isto. Da, nije bilo magle i to je to. A mi se vidimo. Mi smo iz Novske doveli sunce. Jeste. Tako da se malo našalimo na taj račun. Tako je. I eto tako. A mi se vidimo. Vidimo u autobusu, javljamo se da. Redovno iz autobusa kako trebam. Mi se vidimo i budite pozdravni, pozdrav. I ispričavamo se, ako se malo ne vidimo, jer nas sunce pljušti, eto. Da. Sunce vas pozdravlja. Pozdrav naši. Mi smo u busu i ćemo onda krenuti. Čekamo da prije ovega. Idemo prije ovega u Gorici, kao što smo već najavili. Su ti skrano službi njakove. Kao što smo najavili, dobro. I to je to. Kad dođemo u Goricu, javit ćemo vam se kodom. Da. I vidjet ćete naše goste u kanalu. Da. A ne odokrivamo. Čak nismo ni status smetili na Instagram, jer to onda ne bi bilo iznenađenje. A znam da će biti no, klin... Klinčici malo iznenađenje i jako veliko. Jeste. I nadamo se da će godinu sad. Ja ću toliko reći da ta osoba inače zna uveseljavati klince na rodinama. Da. I trenutno je u super talentu. Dobio je zlatni kum. Da. Od voditelja, yes. I, a drugo ćete sve vidjeti, a mi se vidimo. Vidimo u nastavku. Evo ga, ljudeki, mi smo stigli u Goricu. Goricu, tu smo na trgu. Da, na Gavzanici. I idemo prema Pampeku, nešto na brzinu kupiti za jelo. I onda se upućujemo tamo gdje imamo sastanak s našim gostom. Da, pozdrav. A dalje ćete vidjeti u nastavku, pozdrav. Pozdrav.